društvo, još jedna epizoda Družimo se. Moje ime je Ivona, a u današnjoj emisiji imam posebnog gosta. Kao što znate, uskoro kreće Beovizija, tako da pored mene takmičiće se još 31 autor mlade nade, a jedna od njih je večeras sa mnom. U pitanju je Stefan Zdravković, a mnogima poznati kao princ. Prinče. Nikako da se naviknem novi moment. Mene zanima, Prinče, kako se osjećaš? U stvari ti sad ovde kod nas poprilično se odomaćio, ceo dan si tu. Pa sad sam se prilično pustio. Da. Sad si ono kao u dnevnoj sobi. Reci mi, molim te, mene zanima, verujem da je sve zanima, te ljudi zovu Stefan ili princ? Varira, ali u poslednje vreme je uglavnom princ i to je verovatno zato što je toliko jako ljudi ime zazim iz frižidera da hteli, ne hteli, moraju da me zovu princ prosto. Da li to... Zovem me Zdravković, eto. Zdravković? Da, imaju neki tripsti od srednje škole. A od kada datira princ i zašto princ? Datira iz 2014. ili 2015. kad sam pravio Instagram prvi put i par njih je bilo u fazonu da znam kao ti prinčevi iz bajki. Ajde, neka bude princ, neka bude princ od Vranje. I od tog trenutka je to stajalo na Instagramu i stvarno je bila nekakva fora. Ja u tom trenutku nisam ni planirao da se ikada bavim solo karijerom, uvek sam bio po bendu, imao sviru gitaru, pevao. I onda kasnije, kada sam po prvi put krenuo da se eksponiram i kao individua i kao solo pevač, onda su se nekako ljudi uhvatili za to ime i bilo im je catchy i samo smo kasnije shvatili da ljudima primišljive da ostane princ i princ it is. A jel si imao tad isto dugu kosu? Ne. Ne? Ne. Znači, princ bez duge kose? Da. A jel si nekako možda igrao na kartu, ono, devojčica i to da zavodiš? Pa kao princ. Da sam zato princ. Neke bajke, da. Ne. Doduše, svirao sam serenade kao klinac. Ali nisam baš zamišljao da će ono dugoko se da mi baci svoju kosu, razumeš, i da javno se popnem uz gitaru. Ne, nikada nisam razmišljao o tom pravcu zapravo. I iz perspektive princa prosto nekako to samo... splet mnogih okolnosti. Znači nisi imao neku specijalnu referencu, nego kao... Ne. Mislim, ja pitali su me kao ako bi volio da budeš princ iz tih Disneyve bajke, što bi bio čak nimi princ, pa ono pamet nego Aladin. A pritom je kad sam imao kraću kosu i više su mi smarali, znam kao Aladin. Zapravo je whole new world, znaš. Zapravo da. Kao možda neki skandinavski Aladin. Naprimer, novi izvozni proizvod za Disney. Možda damo Disney produkciji novu ideju za novog princa i novu princezu. Jel veruješ u bajke? Aladin sen. Da li verujem u bajke? Pa... davno sam ih čitao da bi se setio da li verujem u njih zapravo, ali su mi ulepšali detinjstvo prilično. Naučili su me dosta neke tako lepih stvari i kao dete sam imao zbirku i braći Grimm i Hans Christian Andersen, sećam se da smo imali te neke ukoričene knjige. I to sam čitao i čitali su mi i sad mi je padao na pamet zanimljiva stvar kod toga. Ima nekakav poseban miris kod knjiga i kod tih stvari, ja se sećam tačno mirisa te knjige. I kasnije sam krenuo da čitam nekakve stripove, između ostalog Dylan Doga, i sećam se da sam imao praktično fetiš da prvo kad otvorim Dylan Doga pomirišem svež oštampan strip. Da, to su stvarno neki mirisi koji te vraćaju u ono... Jeste, to i Ivar. Voliš Ivar? Kako ne, kako ne. To. Kako bez Ivar. Upoznala sam neke ljude koji ne vole Ivar i kao... I prestali se da se družite. Pa otprilike da, to je već kao prvi red flag, kao zaista ne volim moj omiljeni crveni flag. Pitam te za bajke zato što negde je za umetnike, generalno autore, interesantno to da je mašta taj moment koji je uvek razvijen i koji nastavlja da bude prisutan tokom celog života. Ne kažem da mnogi ostanu da žive u bajkama i mašti, već upravo zbog toga je, mislim, muzika, umetnost, gluma, slikarstvo, ono, just name it, umetnike i vodi kroz karijeru. I onda te zato pitam da li veruješ u bajke i da li je jedna od svojih bajki upravo tada živiš svoj san na bini, da možda pevaš i preko. Ostvario si se i u jednom prestižnom takmičenju The Voice, ali o tome ćemo malo kasnije.
A ono što je super stvar, sada kada vratim film, bajke me jesu uvele u svet imaginacije i maštanja, jer ti kada čitaš sve te stvari nekako automatski vizualizuješ sve to svesno ili podsvesno. Tako da, dobra stvar je što sam ja od malih nogu voleo da maštam i da zamišljam i da vizualizujem stvari. I kasnije sam to nekako poistovetio zajedno sa onim čuvenim zakonom privlačenja. Znači, ono šta da. Vidiš, to može da se desi. I onda sam baš dugo eksperimentisao sa svim tim stvarima i verujem u to. Verujem u to, tako da hvala Hansu, Kristijanu, Andersenu što danas još uvijek se bavim muzikom i pevanjem. A ili imaš neki možda ono kao mood board, vision board? Uglavnom kažu, veruješ u horoskop i tako ti astrolog. Uglavnom kažu da tipa, ne znam sad tačno u kom vremenskom periodu je to bilo, mislim da sredinom januara, da li je bio neki pun mjesec ili neka pozicija planeta koja je bila pogodna da se napravi kao neki vision board, da ti bukvalno nalepiš slike ili citate, kako vidiš sebe u narednom periodu, kako se zamišljaš. Da li si nekad imao tako neku bukvalno fizičko-materijalnom primjeru sebe u budućnosti? Ili misliš da radi? Mislim da te stvari funkcionišu, doduše ja ne pratim te stvari toliko u smislu da znam kada je koji pun mjesec i šta on donosi, ali verujem u te stvari. I evo, skoro se desilo, prijateljica Kate, isto je u muzici i znate ovom prilikom, veliki pozdrav, legendo. Pozdravljam Kate. I nešto smo pričali na tu temu i onda mi je ona skrenula pažnju, sada ti je pun mjesec za to i to, kao možeš da pišeš te neke afirmacije. I to je bilo prvi put da sam poslušao nju i uradio to. I van toga generalno ne pratim nužno. To zvuči ironično, ali zapravo stvarno verujem u to, ne mislim da ni podaštam to. Dakle, ne pratim položaj zvezda kada i kakav da bih vizualizuo takve stvari, prosto u tom smislu se više vodim nekakvom intuicijom i kada osjetim da mi jedan deo u životu ide gore, nekako vizualizujem to, da li je to finansijski deo ili duhovni ili da mi nedostaje ljubavi ili mira, bilo šta, u tom smislu gledam da se fokusiram na to. Družimo se. Kako je krenuo tvoj muzički put? Kad si ti prvi put osvestio kao čoveče, to je to, ja treba ovim da se bavim, imam sluha, imam glas, kada si prvi put čuo sebe? Ovako, ja sam 2000-te dok smo još živjeli u Vranju otišao da se upišem u muzičku školu. I, koliko si imao tada? Pa 7 godina, možda 6 ili 7. Okay. Mislim da sam imao 6, zapravo znam da nisam krenuo prvi razred. I postoji nekakva kao audicija za primanje u školu gde te profesorka, odnosno učiteljica, pita da nešto otpevaš. Uh-huh. Ja u tom trenutku nijednu pesmu nisam znao i otpevao sam Eci, peci, peci. A čekaj, su roditelji kao hteli da te odvedu, kao oni su prepoznali ili kao... Pravo, ti kažem, ne sjećam se čak. Nije bio neki, aha. Ne, stvarno ne mogu da sjetim to dobro pitanje, mogu bi da ih pitam. Kao da li si ti možda u tom periodu pokazivao neku vrstu interesovanja ili su oni bili, bit će pevač. Ne sjećam se iskreno više se sjećam toga u kontekstu da je to bio prvi nekakav kontakt sa muzikom, jer ja pre toga sam bio toliki klinac da se što mi je interesovalo samo da kolena koje su mi odrana, razumeš, ne odu do zgloba, ono, u tom smislu odranosti. I tamo sam otpeo Eci, peci, pec i žena mi je tada dala komentar kao imaš intonaciju, u tom momentu meni je to značilo isto koliko i nuklearna fizika. I godinama kasnije, kroz osnovnu školu sam pevao na času muzičkog određene zadatke koje nam je profesorka zadavala. Beatles, se sjećam da sam otpio, da sam dobio komentar kao ti super pevaš, ali u tom trenutku, prosto kad ti je to prirodno, nemaš utisak da si ti sad tu ne znam kakav talent ili bilo što tog tipa, da. Jer prosto otpevaš i kao za tebe to normalno. Tako da još uvijek u tom trenutku nisam doživljavao sebe kao neko ko je nadaren za takve stvari, prosto sam doživljavao kao nus proizvod života. Ono. Da, kao radiš. I onda smo negde početkom srednje škole, ja sam uvijek imao želju da imam nekakav band. Slušao sam raznoliku muziku i video sam sebe na nekakvom stage-u gde kao klinac stresam glavom i imam energiju, skačem. Tako da smo osnovali prvi cover band u srednjoj školi, u 6. gimnaziji, zajedno sa mojim i dan danas najboljim prijateljima, sa blizancima. Kasnije to bio oformljen band koji se zvao Šesta žica. Uh-huh. I svirali smo kavere. Svirali wow. smo od Kiki Alessandrića do Bon Jovija, Deep Purple, Toše, ne znam ja šta, sve nismo. Znači, pretežno neki rock zvuk je bio.
Pa pretežno je bio rock zvuk, da. Mi smo 2009. Ja se sjećam tačno ovaj prvi put da sam imao nastup i od tog trenutka prva muzika koja me kroz performance interesovala, dakle ne ono što sam slušao nužno, dakle prva muzika je bila rock koju sam pevao. Ali ovaj, eto, sjećam se, sedmi rođendan u Vranju, ja dobijam poklon disk, hitovi te godine, ja mislim da su bili u pitanju. Ili generalno hitovi do tog trenutka i na tom CD-u su bili od Goce, Tržan, Hari, Mata Harija, Gojma Letino, tih nekih ljudi, tako da ta neka radijska pop muzika i neka kao narodna izvorna muzika koju sam imao prilike da slušam uz oca koji je pevao tu muziku za svoju dušu i nekad i za ljude na zabavama. Ovo je sve to bio nekako deo mene i sve sam to upio u određenim periodima života. Tako da u pubertetu je definitivno rock izašao iz mene jer je prosto najenergičniji od svega. I kako je kasnije to evoluiralo? Sada se predstavljaš na Beoviziji sa pesmom Svet sa istoka. Kako bi sad to uporedio sa tim nekim svojim početcima? Kako smo došli od tog Stefana do ovog sad? Pa, to je zapravo vrlo logičan rezultat mog sazrevanja, jer ja kada sam počeo da pevam muziku, ja sam u pubertetu ušao u tu predrasudu da ako pevaš rock i sviraš rock, ne bi trebalo da zapevaš ništa drugo. I dosta vremena sebi nisam davao tu slobodu i prava da probam da se snađem u nekom drugom žanru, iako sam to imao u sebi i realno sam to te stvari krio, jer je prosto tako je bilo okruženje u tom momentu i uvijek je bilo cool da kao deliš se na rockere, metalce, fensere, hipstere, ne znam ja šta. Tako da, kako sam vremenom radio na sebi i oslobađao se gomiletu nekih društvenih stereotipa, između ostalog sam to uspio da uradim i u muzici. I mislim da sam to tek negde 2018-19. Godine radio u pauzama od predavanja Norveško, kada sam se snimao za neke svoje potrebe, jer mi je bilo dosadno. Tipo, imam čas, imam pauzu 15 minuta, ajde, imam gitaru tu da imam nekakav izduni ventil od objašnjavanja ljudima šta je imenica na srpskom, pa onda na norveškom. I znam da sam tu počeo da pevam od Vlade Georgijeva, Gypsy Kingsa, i to je bilo negde pre korone, tako su me većinom ljudi i upoznali kao princa od Vranja. Tako da, Svet sa istoka je konkretno baš mešavina svih tih žanrova koji su u meni, i izvorne muzike i popa i roka. Ima baš je stvarno napravljen miks, ja sam stvarno ponosan na tu stvar i imam tim, eto, pričat ću kasnije o njima, ali... Možeš i sad da ih napomeneš, naravno. Ko su to Da, Dušan Bačić je kompozitor, on je odgovoran za našu saradnju danas, on je pisao muziku i tekst. Dejan Nikolić je producent i aranžer, on je recimo uspio da zaoblikuje da to zvuči tako kako zvuči danas i stvarno mislim da mi je strpljenje bila najveća lekcija do momenta dok njih nisam upoznao, da zaista sačekam svoj trenutak kada ću moći da ljudima pokažem ko sam, šta sam, a onda je tu krenulo sa nekom novom lekcijom, isto se zove strpljenje, samo je level 2. Družimo se. Kako su vam se putevi ukrstili? Kako je ta pesma našla put do tebe? I koja je priča iza nje, naravno? Mi smo se upoznali nakon Beogradskog proleća, tu sam učestvovao u revijalnom delu i Dušan Bačić i Dejan Nikolić su tada sarađivali sa Kikijem Rahimovskim. Aha. On je sin pokojnog Akija i u tom nekom vremenskom periodu smo se upoznali, dobio sam poziv od Dušana da se upoznamo, da krenemo da sarađujemo. Izbacili smo prvobitno single Samo mi je lepo u saradnji sa IDJ Videosom, pa da probam da skratim, dođemo do Sveta sa istoka. To je stvar koja je bila inspirisana tim motivom, legendom iz Vranja, koja se vezuje za taj Beli most koji simbolizuje zabranjena ljubav Turkinje i Srbina. I mi Turkinju Ajšu oslovljamo sa Ej Habibi, nekako smo uspeli da taj moment tradicije modernizujemo i da damo nekakav internacionalni prizvuk, da to opet bude i namenski urađeno za eventualno Eurosong. Da. I mene generalno inspiriše borba u životu i upornost, tako da ta zabranjena ljubav ima taj motiv prkosa i dolaženja do nečega preko prevazilaženja gomiletu nekakvih prepreka. I vezuje se za moj kraj i Vranje mi je
rodno mesto, volim ga najviše na svetu i svu tu ljubav koju sam dobio u detinjstvu nekako mislim da ću do kraja života osjećati nekakvu potrebu da vratim to tim ljudima i tom gradu. Tako da Cvijeće istoka između ostalog jeste donekle omaž tom mom divnom gradu. I posvećenoj gradu, da, prelepo. Bukvalno sam se teleportovala u priču, bukvalno sam zamijela. Kao neka naša verzija možda Romea i Julije. Pa zapravo jeste, jeste varijanta Romea i Julije. Samo što je to, eto, ne znam zbog čega mi imamo toliko lepih priča koje nisu, da kažemo, komercijalizovane, da neko nije uzeo da ih obradi. Mislim, nemam pojma, to ide, evo sad, digresija, skoro sam bio na Malti i ljudi prosto su napravili brend od, znaš kako na kapijama imaš ono čime zvoniš? Da. Kao nekaka... Kao kvaka koja je ona jača, da. Ljudi su napravili brend od toga, ja sam bio u fazonu, okej, ja u Vojvodini celog života kad ono gde god da prođem vidim te stvari. I onda kad kreneš kroz nekakvu srpsku istoriju, tradiciju, imaš gomiletinu neke stvari koje ljudi mogu da... praktično izvuze. U potrebe, a ne iskorišćene su, da. A Vranje stvarno ima ogromnu kulturnu baštinu i smatram da je veliko osmansko kulturno nasljeđe prisutno, što se osjeća između ostalog i u jeziku, ima toliko turcizama da ljudi verovatno nisu ni svesni koliko ih koriste. I ima mnogo lepih priča iz tog perioda. Mi smo uglavnom slušali ružne i s razlogom, ali eto, mislim da ljubav je tu nekako ono što meni interesuje. Pa ljubav je za sve, ja mislim, ono, prva stavka i ono što nas sve spaja, pogotovo je važno u muzici i mislim da bez ljubavi se ne bi ni bavili realno ovim poslom. Pa dobro, ko zna, možda ako prava osoba bude gledala Stefanov nastup, možda dobiješ i neku ponudu za film. Mislim, generalno ta ideja, cijela ta priča je ono, mislim, ja verujem u te stvari, tako da... Pa nikad se ne zna, da, ja isto ne verujem u slučajnosti, nevezano da li bih to bio ja ili ne, ali generalno mislim da neko treba definitivno da se pozabavi istorijom Vranja i siguran sam da je to zanimljiv posao kao arheolozi koji traže na tlu nečega i da su sigurni da znaju da nešto postoji. Da. Sigurno je ogromna riznica svakakih priča. Zamisli da se snimi film sa tom pričom i da ti pevaš ono kao soundtrack i da Cvijeće istoka bukvalno bude kao ono team song. Kako bi to bilo dobro? Mogu da vizualizujem što najgore od svega i to bi bilo divno. Družimo se. Gde bi me odveo sada? Ja nisam nikad bila u Vranju. Na koje mesto bi me odveo prvo? Prvo bi te odveo na Vidikovac, Pržar. Odveo bi te na Pržar da ga prvo pogledaš Vranje, da pogledaš kako sve to velelepno izgleda. A onda bi te odveo u kafanu, jer mislim da ono što je čar Vranja jeste atmosfera i duh tih ljudi. Mislim da je Vranje grad sa vrlo verovatno najgostoprimljivijim ljudima. To generalno mislim za celu Srbiju, ali eto, Vranje je moje, pa sam imao više iskustva u tom smislu. Posle toga bi te odveo na Markovo kale, to je priča da je navodno Marko Kraljević nekad imao zamak iznad Vranja i da ga je nadgledao. Da budem princeza. Tako, što ti fali? Princ je dobio zamak, ljudi. Ili možda mislim nekog od vas. Dobro, a recite mi, ko ne znam, a reci mi, a hrana? Mene hrana interesuje. Ili ima nešto specijalno u Vranju? Ako nisi vegetarijanka, sve je dobro. Pa nisam. Možemo da počnemo ovako, imaš uštipci, imaš ćevapi s kajmak, priluk ti je naravno luk i sve to, tako da u Vranju domaćica se bira kad ti hukne, razumiješ? Jao, ne! Dobro, to možemo poslati u viziji. Šalim se, ali generalno mislim da je hrana vrhunska. Ja sam veliki gurman, volim da jedem meso, prosto ne mogu da pobegnem od toga i ono što je... Zanimljivo jeste da postoji nekoliko specialiteta koji su tipični za Vranje. Ono što je meni najinteresantnije je pita koja se zove samsa. I postoji priča da je Tito, kad god bi bio dole, insistirao da mu se to sprema. To je u suštini pita od domaćih kora sa pavlakom i belim lukom. Ništa pretjerano. Oh my god! Ali vero mi to kad je toplo, što bi rekli, kad je vrućko uz jogurt. To su bukvalno moji omiljeni sastojci.
E pa da ne bi... Da doneseš, ali bi mogo da doneseš na Beoviziju? Mislim, ćeš ići u vratite... Pa neću ići, ali ako insistiraš, mogu da nam pošalju. Pošaljite. Pošaljite gladno, deca, bit ćemo jako gladni, istrpljeni, probe traju. Pa ne, stvarno je bilo super. Treba nam hidrati. Mislim, bar u finalu. Afirmišemo finale, dakle, energije, sve verujemo, tako da desit će se, sigurna sam. Dobro, znači hrana, ali voliš da jedeš, ali voliš i da treniraš, tako da ti si jedna vaga. Mislim da se kažeš, volim i da pijem, rekao ne. Kao uzeo čašu i ako, ne, ja sam fina. Dakle, voliš da jedeš, ali voliš i da treniraš, ti si vaga, a vage balansiraju. Pa da li balansiraš i u tome, da li generalno balansiraš u životu i koliko ti trening znači? Balansiram, ne volim da odlazim u ekstreme sa nekim stvarima, iako najveća lekcija u životu naučim kad odem u ekstrem. A da treniram volim, ja sam se karatom bavio od 13 godina. Bio sam u reprezentaciji, bio sam prvog države i došao sam i do crnog pojasa, stvarno mi to išlo, onda me pubertet saseko. Ali ono što je dobra stvar kod tog karate, pored toga što sam upoznao mnogo divnih ljudi, je da mi je... Kao divnih ljudi koje sam premlatio. Da, ne, hvala Bogu. Dobra stvar je što se stvarno nisam tukao u životu i nije mi trebao karate, u tom smislu. Aha. Ali, Pa ne, mislim, u okviru treninga kao. Pa, pogled tu i tamo će ga sapletem nekoga. Ako me razumeš. Razume. Ne, Stvorio sam super disciplinu kroz treniranje karatea i ono je, to mi je mnogo pomoglo kasnije za stvaranje nekih drugih navika. I upornost koju stekneš kroz treniranje karatea je neverovatna s obzirom na to da, recimo, kad izvodiš jednu katu, neka bude sad proizvodno rečeno da ti jedna kata se sastoji od 30 poteza. I ti imaš određene treninge gde, recimo, 2 ili 3 poteza radiš sat vremena, konstantno. I ti dok to ne usavršiš, ne ideš dalje prosto, zato što kada odeš na takmičenje, radiš nekih 6 do 7 kata generalno usavršavaš, znači ti za 13 godine života 7 kata praktično, razumeš, ono, usavršavaš. Tako da ta upornost koju sam tu stekao je generalno nešto što mi je mnogo pomoglo i što je prevagnulo kasnije kao bitan faktor u bavljenju muzikom. Dobro, to može negdje da se poveže i sa radom u studiju gde slušaš u krug svoj vokal satima dok se ono sve sluša, preslušava od instrumenta. Pa dobro, da, tako da disciplina i ta neka vrsta strpljenja jeste ključ. Pa jeste ključ, da, mislim. I za ovaj posao, da. Ne kažu strpljen, spašen za čape. Istina. Znači karate, a sada? Trening, teretana, zdrava hrana. A sada teretana, što bi rekli u Vranje, dizam železo, dižem gvožđe i to mi iskreno održava u životu. Ima tako dana kad ono, da znaš i sama sada kada eto krenu probe, kada imaš predstavljanje, festival i neku odgovornost koju sve to nosi sa sobom, stvarati ogroman stres koji ako ne ispoljiš, vrlo često se razboliš fizički ili psihički. Koji se zaista i fizički osjeća, kupi se i taj, i kako ko to kulminira, ali od stresa do svega, to se zaista osjeća fizički. I stvarno je potrebno da se izbaci, pa sad, kako ko, ali trening. Pa ne, nekakav izdom inventor mora da, mislim, ne mora, ali bilo bi poželjno, prosto. Sad, recimo, kada bi se taj stres gomilao i ja svakog dana odlazim na emisije bez da se praznim, eto, kroz te treninge, siguran sam da bi mi palo 25 puta teže sve to. Tako da teretana je generalno veliki izdun event ili bitan faktor u mom životu i trudim se da eto na nedeljnom nivou makar 3 puta odem da se istreniram i da održim taj neki sharpness u glavi. Družimo se. Da li će tebi biti potrebna kondicija za Beoviziju? Kakav ti je nastup? Možeš nešto više da nam kažeš? Malo da tizuješ? Ne bih mogao da pričam o detaljima samog nastupa, ali kondicija kao takva mi je potrebna u svakom smislu, jer od trenutka kako smo izabrani da učestvujemo tamo, tako su krenule obaveze i svakog dana nešto mora da se dešava i hvala Bogu da je tako, to su sve slatke muke, ali prosto iziskuje nekakvu vrstu spreme, da tako kažem. Da. Jel, pričali smo i pre emisije i o tremi, o svim tim stvarima koje prate sve izvođače i za koje mislimo da međusobno možda neko drugi nema, na kraju se ispostavi da svako od nas vodi neku svoju unutrašnju borbu.
pa me zanima, ali postoji neka možda strategija ili način na koji ti to kanališeš, kako opuštaš sebe pred nastup, ili imaš možda neki ritual ili neku mantru kojom sebe opuštaš? Udeli sa nama, možda će nekom isto značiti. Da, pa postoji ovako, postoji jedan metod koji se zove Wim Hof i to je čovjek Holanđanin, na internetu poznat kao Iceman. Dobro. Metoda mu se sastoji iz tri dela, da eto, hronološki izgleda tako da prvobitno odradiš njegov metod disanja, nakon toga imaš hladan tuš i nakon toga radiš istezanje. Sad, ono što meni pomaže u tim momentima pred sam nastup jeste taj metod disanja, gde praktično hiperventiliraš i bilo bi mi potrebno vreme da objasnim o čemu se radi, ali eto, koga interesuje Wim Hof metod i to disanje je nešto što generalno pomaže oslobođa od stresa. I mislim da je za nas pojač jako dobro zato što ti jako aktivira dijafragmu i pomaže ti da eto, izdržiš neke duže fraze i tako dalje, tako bliže. Generalno mislim da je disanje jedno od najbitnijih rutina za psihofizičko zdravlje. Mislim da ljudi mnogo to uzimaju zdravo za gotovo zato što je prosto automatska stvar i da. Onog trenutka kad osvestiš to i kad kreneš da koristiš kao nekako, kao nekakav alat za pa ajde kažem samo spoznaju ili generalno za ono lakše snalaženje tokom dana. Mislim da ti život mnogo postane lakši. Pored toga, istezanje je generalno super stvar zato što od svog toga grča koji dobiješ od nervoze i treme, prosto mislim da glas je praktično organ u tom smislu deo tela i mislim da je istezanje generalno super stvar. A pored toga ima jedan psihološki fazon koji nikad nisam pričao o tome, nikad ga nisam verbalizovao, ali pokušat ću. Recimo, ima sad u periodu sam kada se spremam za nešto veliko, eto sad desio se pesma za Euroviziju i sad ja vizualizujem moment tog nastupa i osjećam da imam tremu, recimo kroz tu vizualizaciju. Dobro. I sad pokušavam da razmišljam o tom nastupu u trenucima kada sam prilično opušten i kada sam možda čak i ravnodušan. Jer ne znam da li sam umoran bio tog dana, pa na kraju dana sam prosto iscrpeo sav dopamin koji sam imao u tom trenutku i onda pokušavam da izbalansiram taj osjećaj treme i taj osjećaj nekakve ravnodušnosti i da shvatim prosto da koliko god je to jeste bitno, postoji život i nakon toga. Upravo. I da sam već prolazio stvari i da je uvijek bilo dobro i da na kraju krajeva se uvijek setim da nisam ja taj koji sam u kontroli i da nekako se prepustim svemu tome, ali taj moment vizualizacije dosta isto mislim bitan. Družimo se. Da li ti je ta vrsta negde, da li je taj, kako si rekao se zove ovo, pred nastup, što si rekao se kad se smiriš? Aha, Wim Hof. Tako je. Da li si to primjenjivao pred audiciju za Voice? Da li možeš da uputiš slušalce, gledalce, odnosno neki ne znaju, kako je sve to počelo, kako si ti došao do Bugarske? Da, pa primjenjivao sam, ali tada sam radio zapravo čitav metod, znači ja sam tada... Aha, ušao si tada. Nikad neću da zaborim, ali voda u Bugarskoj je duplo hladnija nego u Srbiji. Pošto ti generalno kroz Wim Hof metod radiš hladan tuš. Ja sam se sad navikao u tom trenutku u Beogradu na hladan tuš i sreće mi je bilo leto. Mi smo imali tu prvu audiciju negde kraj maja ili početak juna, tako nešto bilo. I generalno super je stvar. Mnogo pomaže, ali da, radio sam Wim Hof u tom trenutku i siguran sam da mi je dosta pomogao da taj moment treme i odlaska u drugu državu, potpuno neistraženo nešto, novo iskustvo, sam sad, bez ikog poznajem, u tom smislu mi je bilo stvarno lakše mi je palo uz taj metod jer nekako te očvrsne taj hladan tuš, prosto to je isključivo neprijatno iskustvo na početku i uvijek je agresivno i dok ono bivaš svestan te agresije i prihvataš to, nekako ti se to samo replikuje na neke druge sfere života. A dobio sam poziv nakon dva online festivala koji su isto bili u Bugarskoj da se pojavim na audiciji za Glasac Tajna Bulgarija. I eto, nisam bio siguran da je to tako veliki festival, zato što u toku korone smo imali svakakvih nekakvih festivala. I prihvatio sam to više kao nekakvu avanturu, čak nisam ni istraživao na Google šta je Glasat na Bulgariji, nego sam pozvao prijatelja, ej, ajmo do Sofije, ono, idemo na road trip. Došao sam tamo, ogromna je produkcija bila u pitanju, ispostavilo se da je to licenca The Voice-a i samo sam se našao pred svršenim činom i rekao... Oh well, what is this? Tako da, dobili smo i kao gratis sendiče i ceo fazu. Totalni ugođaj, ha? Totalni ugođaj, da. Tad su bile i ove...
restriktivne mere zbog korone, znači... Koja je to godina bila? To je bila 2021. 21. da, to je stvarno fresh, što se kaže. To je bilo prilično... Ja sad kad se setim, dakle, ti za svaku epizodu moraš tamo da ideš minimum dva puta, zbog snimanja raznih tih pokrivalica, generalnih proba i slično. I tokom leta Bugarska je generalno država gde ljudi idu na odmor. Znači, to je granica, znaš kako izgleda kad ti prelaziš tamo jun, jul, avgust, puno ljudi koje dolaze idu na Crno more. Pored toga korona, pa u jednom trenutku sam morao da dobijem potvrdu od njihovog ministra zdravlja. Ne bi verovala da, znači, ja sam, mislim, jedini koji sam dolazio kao stranac na to takmičenje od određene runde. I iskreno, kada se sad setim toga, sad mi to deluje teže nego što mi je to tada bilo teško, zato što sam tada toliko bio fokusiran na to i toliko mi je bilo zabavno i stvarno obožavam muziku i mnogo puta sam kroz takve iskustva shvatio da je to definitivno moj životni poziv. Aha. Jer kad nešto radiš, tebi nije teško, drugi su fazonu kao, brate, kao opet si cimaš, jer ja sam bukvalno, ne znam, između 15 i 25 puta sad da ne gubim vreme sećajući se koliko puta sam zapravo išao tamo i nazad. I sve je bilo na mom trošku, tako da, eto, mislim da se isplatilo. Družimo se. Koliko je trajao ceo taj proces? Kako su ti izgledale audicije? To je kako izgledala prva audicija? Ti dođeš, dobijaš, ne mogu sjetiti da li smo dobijali broj, ali imaš pre svega nekakav intervju, tu pričaš ko si, šta si. A na intervjuima sam pričao na srpskom, a kada bih izašao na stage, onda su mi tražili da pričam na engleskom. I onda su oni imali, bio je subtitle, dakle nije bila bugarska sinhronizacija, kako smo navikli nekada gledamo na tebe 1000, kad izađe Sylvester Stallone i kažeš te ga vadim bulgarski pasoš. Onda nakon toga smo imali vokalnu probu sa njihovim vokalnim coachima i to je bilo strava iskustvo zato što su me oni istraživali na Instagramu i onda su tu gledale pesme koje pevam i predlagale mi da pevam određene pesme na osnovu toga i zajedno smo uglavnom birali pesme koje bih na kraju i prezentovao. Pardon. Što je strava. Što je iskreno strava. Da. Mislim, sa svima su to tako radili, nije zato što sam kao iz inostranstva i onda smo tu prošli pesmu, odaberemo tonalitet, onda imamo probu sa bendom i onda izlaziš na snimanje. I taj blind audition, sećam se, ja izlazim da pevam i sad u tom momentu mi se desila nekakva pogubljenost, zato što ne znam sad šta da očekujem, kada oni krenu, da li treba da se okrenem, da im dam znak, da li oni kreću, pesme skraćene forme, gomiletu nekakvih misli koje ti se desi u tom trenutku i ti treba instant da izađeš iz njih i da se vratiš u sekund, jer si ipak na snimanju i to što uradiš bit će zabeleženo na kameri. One chance, one opportunity. I u tom trenutku krećem da pevam i boga mi potrebalo je možda čak nekih minuta dok se oni nisu krenuli. Ja sam bio u fazonu, fuck, šta da otpevam, razumiješ u tim situacijama. I onda su se krenuli su da se okreću jedan za drugim, hvala Bogu. I eto, to je bila prva sezona da su mogli da spreče jedan drugog da ne uzmu tog kandidata. Tako da ja sam želeo da odem kod Galen u tom momentu. Aha. To mi je bilo i potpuno kontrast smer od onoga što bi neko možda rekao u tom trenutku, jer je Galena peva, kako oni to kažu, čalge kod njih, znači to su baš ono ekstremni neki narodnjaci. I onda je moj kasni izabrani trener Ljubo Kirov nju blokirao, otišao sam kod njega i nakon toga je bio battle gde smo pevali jedan protiv drugog iz tog tima, svaki trener imao po osmora, mislim, ili šestora u timu, pa onda dođe knockout. E, posle te runde knockouta sam zapravo postao popularan u Bugarskoj, zato što zadesilo se da pred emitovanje te epizode oni emituju predsjedničke izbore. I fenomenalno. Sički Bulgari gleda TV u tom trenutku, razumiješ? Fenomenalno. I pogodilo se da ostalo je tipa nas osmoro, mislim, u tom trenutku po timu i samo troje prolazi dalje, znači petro njih ispada i to izgleda tako što imaš tri stolice. I recimo ti otpevaš i ono ti kaže ti si stolica broj 1. Ako drugi kad otpeva dođe kaže stolica broj 1, oni koji je bio na prvi stolici ide sad na drugu. Aha, zamenjuju se. I ja sam bio recimo četvrti koji je nastupao i prilično sam bio zadovoljen tim nastupom. Iskreno sam čak i očekio da će možda staviti na prvu stolicu i on mi stavi na treću.
I ja rekao, pa dobro, što smo se igrali, igrali smo se. Znači, do tog trenutka nisam znao što se dešava. I on me stavio tu, kasnije se ispostavilo kao marketinjski trik, jer su ljudi i kroz komentare sam kasnije to video očekivali da prođem. I onda do svaki put kada bi neko sledeći izašao, koji isto pokidao, očekivao da će da dobije nekakvu stolicu. I koju god stolicu kad bi neko dobio, ja sam na trećem mjestu, ja bih automatski ispao. I ispostavi se da sam ja prošao na kraju, tako da je to ljudima držalo pažnju do kraja i generalno pogodilo se da je mnogo ljudi to gledalo nakon predsjedničkih izbora, jer je generalno Voice jako popularan u Bugarskoj. I ono sutradan kad sam se pojavio na ulici, jer sam se tad zatekao u Bugarskoj zbog nekog intervjua, bio na ulici, čao, Stepčo, Srbija i tako dalje. Jo, fenomenalno. Čekaj, ti si došao do finala, je li tako? To se zvalo top 12 u tom momentu. Znači, mm-hmm. Nakon tog mog ispadanja postoji još jedan krug, tako da oni su to sve generalno nazivali nekakvim finalem, ali ja sam to zvao i zovem još dan danas top 12, tako da neka bude da je to finale. Tako je. I jeste. Svaka ti čast. Mislim, stvarno treba hrabrosti za sve to. A reci mi, jel ti je bilo, da bi mogu da uporediš recimo sad na Beoviziji, doduše još nisi imao to iskustvo, ali nevezano, nastupanje pred komisijom koja te ne vidi, kao što će biti na PZE, ili na Voice-u koji su okrenuti leđima i samo treba da se okrenu? Misliš da je lakše možda ako ne vidiš? Mene, ja sad kad vraćam film na Voice-u, ja sam se toliko unao to da ja čak nisam ni bio svestan često da su oni bili tu prisutni. Jer se sjećam da tipa Galena napravila scenu da je podigla nogu i da je nogom taster kliknuo, ja se toga ne sjećam, tek sam posle video na klipu. Tako da mislim da mi je trenutno sve jedno, jer kada se taj moment nastupa desi, prosto uđem u neki svet i gledam da se fokusiram na to. Ali šta znam, meni u svemu tome bitno da nekakvu energiju osjećam. Bilo bi mi mnogo, recimo, teže da sam sam sa kamerama. Znači, to bi mi baš bilo teško. Da, recimo, nema publike ili da nemam plesni tim sa sobom. Družimo se. Mene zanima šta si radio u oktobru prošle godine. Se sećaš? U oktobru prošle godine... Da, ukoliko kačiš slike ono in real time, ja bih rekla da je... Bio sam da u Kazahstanu. Bio si u Kazahstanu. A zašto si bio u Kazahstanu? Zato što sam prelud. Zato što... To je evidentno, sam htjela da ti to kažeš. Dobio sam poziv, da sam učestvovao, kada je bila korona, učestvovao sam na festivalu koji je bio u Kazahstanu u tom trenutku. Dobro. Online. A onda sam dobio poziv da idem i lično tamo. To je festival kazaške muzike, peva se na kazaškom i prilično je zabavna priča. Kako si pevao na tom njihovom jeziku? Sedneš i naučiš, nema nekog trika. Znači, ja sam u tom trenutku, između ostalog, i išao sam i sa Kate, one predstavlja Crnu Goru. To sam htjela da pomenem isto, i da. I proveli smo se fenomenalno, putovali smo dosta dugo, naročito povratkom, mislim da smo 4 leta imali. A što se tiče učenja pesama, to ti je dosta tako što slušaš, pre svega čuješ pesmu da ti se slegne forma, a onda idemo od stiha do stiha i sve ono što čujem, pre svega gledam da transkribujem nekako da mi bude... Da razumeš. Da mom sluhu to bude razumljivo. Sad ja kad to otpevam, nakon što to zapišem, pošaljem im da oni čuju da mi kažu šta i kako. I ima to jedno njihovo slovo koje mi je toliko problema zadalo. K. Ne mogu... Kako? Čega? K, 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 k. Mislim da je to. K. Nešto, ja sam mislio da je to, jer ima razlike između onog arapskog H i imaš i razliku koja ti ovdje se negdje pozadnje desi K. K, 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 K. Tu je negdje. Treba se desi nekakav klik. K, K. To je to. E sad, da ne nastavimo dalje, može ljudima to djeliti pogrešno. Dobro, ali se sjećaš možda nekog dijela pesme. Ne moraš da otpevaš, nego čisto da čujem kako zvuči jezik. Da, samal tau kajran jelum, šalkar gulum. Šalkar gulum, pa ćemo na turski malo. Da, ima prizvuka turskog i čuo sam da nekim ljudima zvuči kao hebrejski i... Da.
Eto, nikad u životu za Kazahstan ne bih rekao da ću imati prilike da se upoznam. Eto, vidiš, privukao si istok. Nisi ni svestan bio. Pa, da. Prilično je istočno, moram priznati. A čekaj, kako funkcioniše taj festival? Ja nisam čula pre za to, do duše... Da, oni su krenuli prve godine tokom korone. Oni su mene našli nakon Slavijanskog bazara, zato što je to festival koji je propraćen preko 200 televizija širom bivših republika SSSR-a. I prvobitni festival je bio online, tokom korone i drugi festival je bio online. Ovo je bio prvi put da je bio zapravo uživo, da tako kažem. I oni gledaju da to nekako učine internacionalnim, tako što zovu ljude iz Evrope ili ljudi koji su učestvovali na određenim festivalima za koje znaju da imaju nekog iskustva jer ipak neko treba da ode u tu državu i da peva na kazaškom jeziku, jer njima je momenat tradicije jako, jako bitan. Ja sam morao da istražujem čitavu istoriju, što mislim svakako bih morao, ali morao sam baš do detalja da ulazim u istoriju te pesme, istoriju njihovog naroda, zašto mi je to bitno, koji su njihovi tradicionalni simboli, imao sam čak i njihovu nacionalnu nošnju dok sam izvodio tu pesmu. Wow. U publici su bili ljudi koji su njihove zvezde. Jedne noći sam čak izvodio pesmu sa njihovom operskom divom. I generalno je ludilo iskustvo. Od hrane koju smo tamo sve probali jeli, oni su isto mesožderi, mislim. Oni su suštinski, to je bilo zanimljivo, pošto su oni sve kao jedno tursko pleme. I ako sam dobro razumio, kada oni pričaju na kazaškom, mogu da se razumiju sa Turcima, zato što je to u biti isti jezik. Sad, da li se to razlikuje kroz dijalekte ili nešto slično, u biti to je ista grupa naroda. I Uzbekistan, Kirgistan, sve te države na stan su zapravo, da kažem, neki deo Otomanskog carstva. Turaka. Da. Tako da imamo i mi tih... uticaj sigurno, da li se to vidi, ne znam, kroz hranu, kroz neke običaje, kroz jezik, kroz muziku koju slušamo. Zasigurno, kroz hranu ja bih rekla isto, poprilično. Poprilično. Nismo mogli da biramo. Družimo se. A je li festival revijalnog karaktera ili je takmičarskog? Prva noć je bila revijalnog karaktera, to je noć kada smo pevali sa njihovim zvezdama, a druga noć je bila takmičarskog karaktera. I tu su bili ljudi... pa ne mogu ni da se setim iskreno svih država, bukvalno od Crne Gore, Srbije, Bugarske, taj tu deo Balkana, bio je iz Poljske, bili su iz tih država, odnosno od Turske, Kirgistana. Kad kažem Kirgistan, tom čoveku nikad neću zaboraviti šta mi je podvalio. Ima ovako, dolazi mi sa nekom belom kuglicom i kaže, ovo ti je Kirgiz Rafaelo, Kirgiz Rafaelo. Kušaj. Ja uzimam da probam to i mislim sad teže nego Rafaelo definitivno, ali rekao ajde da probam šta god daje. Ono u suštini je kao stvrdnut kozi sir koji je toliko usoljen da kad sam zagrizu sve ono pola, ono, nemam kao toliko lepo mišljenje u Kirgistanu. Je li to bilo pred nastup? Možda htio da se... Nije bilo pred nastup. Dobar je čovjek i zanimljiva je priča za to. Jako volim da upoznam narode i kulturu kroz jela. Njima su konji generalno jako zastupljeni u kulturi i onda kada su ranije putovali sa jednog mesta na drugo, one bi uzimali to i stavljali u usta i topili. Dakle, to nije nešto što se jede, nego prosto tope. A dan danas su moderni iskreni koristi kada jedu recimo nekakve čorbe ili neka druga glavna jela, onda to stave u usta i to se topi dok jedu nešto drugo. Jer je prilično bogato raznim mineralima i solima u tom smislu, tako da taj dugi put koji bi nekada prelazili na konjima mogli su prosto lakše da izdrže. Wow. Da. Secret tool from Kazahstan. Da. Do tada sam znao za borate, iskreno. I čak iskreno morao sam da ih pitam, ali krišom, da li znaju za borata i ljudi su se naljutili. I da li si imali priliku da gledaš borata? Yes. Da, znači sad u suštini on je to snimao, ja sam to isto tada saznao, negde verovatno u Rumuniji, u nekom ciganskom predelu, romskom, pardon, da se neko slučajno ne uradi, nemam ošu nameru. I dolazim sad do jednog vodiča u tom trenutku i pitam ga, izvini, mogu nešto te pitam, da li si čuo za borata? I on me pogleda i kaže,
pogleda me i sad u onoj zbrci u kojoj srađuje sa mnogim nekim ljudima, kaže, to će dođi vam. I odvede me u sobu i kaže, nemoj, trudi se kao da ne pita, ne pitaš mnogo ljude oko toga zato što se ljute jer su odlepili, mislim, onim se realno, što se marketinga tiče, prilično ih je zakupao taj borac, tako da, jedna zanimljiva da. Jako država, ogromna, ogromna. Ogromna, jesi imao neku priliku da posetiš neki, koliko si dana ostao uopšte? Bili smo 7 dana, a što se drugih gradova tiče, samo smo prošli, imali smo jednu situaciju sa prelaskom preko granice, bio je nekakav pogrešan broj kada je Kay trebala da pređe granicu, onda je ona jadna morala da čeka, mislim, 6-7 sati, ako ne jače, da bi je pustili. I u tom periodu je trebalo da odemo do Astane, zato što smo u Astani presedali za grad u kojoj smo kasnije bili, a to je Turkistan. Znači, mi smo išli do Astane, pa od Astane do grada koji se zove Šimkent i onda smo išli do Turkistana. Inače, to je najstariji grad na putu svile, gde su prevozili svu onu robu i zbog toga je pokušavaju da ga nekako komercijalizuju, da sad naprave od toga nešto. Ali imali smo eto prilike da sa aerodroma vidimo malo Astane i taj Šimkent, nešto malo što smo tu prošli. Šta znam, ne bih upoređivo, prilično su živi su ljudi, živi su nekako ulice, ljudi prodaju svašta i po ulicama i vidi se da temperamentni su dosta u tom smislu. Da, koliko su slični nama? Pa mislim da što se... Smeli postoji neka nit? Pa znaš kako, ja kad... mogu da kažem da kad odem na pijacu negde u provinciji kod nas, mogu da je to neki približan osjećaj pijaci na kojoj sam bio u Kazahstanu. Ja, cenkaju se 100%. Pa da. I vlasno. Ono što je bilo super, recimo na njihovoj pijaci ljudi prodaju ono što ja znam kao mekike. I, a pijaci, ja rekao na pici. Na pijaci i kao prodaje mekiku, baka, imaju... Eto, mislim, viđao sam bake kod nas, isto ima zlatne zube i kod njih ima isto bake, bake sa zlatnim zubima, nešto je isto bilo. OG babe. Da. Dakle, da, pojao sam mekiku s mesom kod njih, isto na, kao taj street food, to mi je generalno zabavno. Nisam baš nilazio na one skakavci, te zezanci, to nije za njih, oni imaju baš mnogo, jedu mesa. Znači imaju, recimo, njihova tradicionalna čorba, super, bila toliko puno mesa da ne ubacuju oni rezanca, nego rezanca dobiješ na nekoj tacni sa strane i ti kad ubaciš ta rezanca, znači to kao da uzmeš dve pune šake, ali rezanca su ti na nivou kao debljine su špageta. Pa kako nudle. Pa kao nudle, da. I sad uzmeš, dok ubaciš to, ti kad uzmeš kašiku, ti pola tog obroka pojedeš i u fazonu si ono, Atila, bič Božje. Družimo se. Da li te više privlače ti istočni krajevi ili, ne znam, skandinavski zbog norveškog uopšte? Kako ti u priči sa norveškim? Priča sa norveškim je bila prilično nasumična jer sam se u posljednjem trenutku odlučio da to upišem s obzirom to da sam učio italijanski u momentu kad sam otišao na ekskurziju u Italiju i da mi je to bila strast u tom trenutku. Međutim, činjenica da sam i malo italijanskog znao u tom trenutku i da sam smatrao da mogu da ga na svoju ruku naučim i kasnije, odlučio sam se da to bude norveški jer sam čuo dobre priče o toj katedri. Nekako me čitavog života možda više interesuje neistraženo, tako da me zbog toga više interesuje istok, no zapad, ne nužno zato što je to isto kao zapad, nego zato što zapadu generalno kroz odrastanje u Srbiji mnogo više imaš prilike da slušaš da li to, ne znam, kroz istoriju učenje o, ne znam, krstaškim ratovima, pa gomiletina tih nekih stvari, o istoriji, onda, ne znam, o hrani, dovoljno da nekome daš da pojede picu i da se zaljubi za paničku kulturu. Pa da, pa sve. A istok me interesuje i fascinira, mislim da je velika kultura zapravo ima korene tamo. Indija me prilično fascinira i to mi je baš ono želje da posetim. Taj Mahal. Pa sve što može da mi ponudi Indija, stvarno sve i... Ne znam, mislim da ja sam iz Vranja i
temperamentan sam i mogu da nađem neku sličnost. Šta god da ljudi misle o tome, mislim da mogu da nađem dobar deo sličnosti i temperamenta juga kod nas i generalno kod Srba mislim da je u tom smislu isto osmansko nasljeđe uočljivo. Kao što mogu da vidim na recimo istoku kad sam bio u Kazahstanu. 500 godina nije malo. Pa nije. Imalo je uticaja, što se da primetiti. Mada ako gledamo sada tebe, možda i ne s obzirom na tvoju skandinavsku lepotu. Da, pa pazi, super stvar kad pustiš bradu i kosu, onda možda budeš od, ne znam, Turčina, Isusa, Jared Leta. Da, sve. Možda budeš baš sve. Ali si bio interesantan kao pojava? Jer, na primjer, mislim, okej, sad ne znam kako je baš kod njih kultura vezana za to, ali, na primjer, ja kad sam bila na Baliju, to je okej, baš onako istočno, jako istočno. Masa ljudi je ljude bele puti videla po prvi put. I generalno, okej, njihova kultura i vera i koliko su pobožni i koliko su zaista usresređeni na to i mnogo, veliki broj njih nikada nije ni napustio to ostrvo i neki ljudi kada su mene videli prvi put su bili bukvalno, ja ne mogu da objasnim te face, mislim kao, okej, razumem, ali... Pa da, egzotika. Egzotika, da, i onda kao M visoki, M kao bele puti, gdje su stajali u redu da se slikaju, što je nevjerovatno, nisam se tad bavila muzikom. Dešavalo se to, ali recimo dobio sam i priču, pošto kazao sam stvarno ogromna država i jedan deo je prilično nenaseljen s obzirom na to da je ne pustinja u smislu Sahare, ali je prosto nije naseljiv. Rekli su mi da je tipično za još istočni deo Kazahstana da ljudi izgledaju ovako kako ja izgledam, da imaju zelene oči, da imaju takav nos, da imaju bradu ili šta već. Ali, recimo, grad u kom smo mi bili, odnosno taj deo grada u kom smo mi odsedeli je nešto da bi ljudima bilo lakše da razumeju nalik na našem Beogradu na vodi. Dakle, to je nešto što je urbano i sagrađeno je nekako da izgleda stvarno velelepno. Da, naravno, nisam ni mislila tu, nego ukoliko si imao priliku da zalaziš upravo u tako neki možda... I onda, kada smo otišli van tog dela, kad smo došli do pijace i u tom trenutku, ja mislim da sam ja ostao ispred tog tržnog centra, a Kate je ostala nešto pogleda unutra sa tom curom koja mi je bila vodič. Ja sad mislim da sam proveo, ne znam, možda 15 minuta, osjećao sam se kao da blame sat vremena, da ih čekam. Jer ono, sad sam sjetio još jedna zanimljivost, ali u suštini tu je, osjećao sam se kao da sam u zoološkom vrtu, da prostiš, ono, znaš, bukvalno ljudi prolaze i svako te zagleda, i to čak ne baš i da su suptilni u tome, nego prođu da. Kao... To je tačno, da. Oni su prilično slobodni u buljenju. Ali ovo mi je bilo fascinantno. Bukvalno sam mislio da me zeza, ali bila ozbiljna u tom trenutku. Dakle, upadamo u prostoriju gde se šminkamo i cura, ja mislim da ona da je bila iz Uzbekistana, nešto komentarišu, tu časkaju sa nekom curom, da li je bila iz Tatarstana ili ne mogu da se setim. Ona je ladno otišla da googla da li sam ja Aquaman. Da. I, ne. Pa mislim, sad što god ti kažem dalje, zapravo ćete učiti, i ja sebi ne bih verovao, ali to se legit desilo. Znači, cura je, zato što imam tetovažu isto kao glumac tu, duga kosa, ja sam bio u fazonu, pa da, kao razlika, no 20 cm, ali kao i on je, ne znam, dakle, ja sam iz Vranja, možemo da snimimo u video prenosu pa da pošaljemo. Kada smo kod Aquamena, imala sam priliku prošli put da vidim upravo te tetovaže o kojima pričaš i videla sam nešto što me vratilo u detinjstvo, a to je jedan lik iz Cartoon Networka, pa me zanima koliko je Cartoon Network uticao na tebi i tvoj smisao za humor danas i da li smo poremećeni sa smislom za humor danas zbog Cartoon Networka. Mislim da to zavisi od crtača koje smo gledali. Mislim da ta era Cartoon Networka, kada su bili aktualni Ed, Edd n Eddy, Courage the Cowardly Dog, Samurai Jack. Bukvalno sam za sve njih htjela da te pitam. Htjela sam te pitam za Samurai Jacka zbog karatera. Pa nije nešto imao pretjerano
uticaja na to on. Crtač koji sam i najviše volio da gledam je Courage the Cowardly Dog i on je definitivno najviše uticao na moj smisao za humor jer prilično je crni morbidan. Da. Ali point tog crtača i te hrabrosti koju često ne vidimo kod nekih ljudi i kada vidimo da neko prosto prijatnije energije naravi, često ga poistovećujemo sa nekim, ne znam kako bi to rekli, ono, mlakonja ili kako god, uglavnom su to najhrabriji ljudi i mislim da je taj crtač ima prelepu jednu poruku prikazanu na jedan potpuno genijalan način što se mene tiče. I kasnije mislim da je još jedan crtač koji je bio tog sličnog tipa bio kod nas, mislim, na Happy TV, u strašne priče za plašljivu decu. Da, obožavala sam. To je isto sam, bilo obožavala strano. Obožavala sam. Da, to je bio, čini mi se, kanal... Da, Happy i Kanal D, bio čarobni autobus. Da. A si volio da gledaš tipa grčka mitologija, je li tako nešto? Jeste, da. I da, grčka mitologija mi je bila baš obsesija jednom momentu. Sjetim se epizode Ikara i Dedala. Da. Sjetim se svašta nečeg iz te sfere. Bio je tipa crteni film, kenguri, košarkaši, da. Oni su bili, da li na Kanalu D ili na Happy, nije bitno. Ali mislim, u tom periodu su stvarno, danas ne gledam crtače pa ne mogu da ih upoređujem, ali su stvarno bili kvalitetni crtače. Dobro, ali gledaš tipa South Park, Rick i Morty... Da, Rick i Morty sam odio sve, to mi je vrlo vjerojatno najjači crtač koji se desio ikada. Obožavam. Gledao sam South Park, doduše mnogo više ranije, gledao sam Simpsonove, sve te stvari... Family Guy? Family Guy mi nije legao nešto pretjerano, iskreno. Nije. Pogledao sam par epizoda i kao tu sam stao, nikad nisam posle toga dobio želje da to gledam. Nemam ništa pre toga, prosto mi nije legao humor, ali... Pokušam da vratim film, mislim da postoje gumiletinu nekih stvari koje su mi bili zanimljive, ali ne mogu sjetiti. Doći će. Dobro, doći će, to je negde... To je to negde od crtača, a generalno muzičari ili neki idoli, ono, kroz mladost, koji su te vodili od glumci... Definitivno u početku je to bio Eddie Vedder. Mm-hmm. Eddie Vedder je frontman Pearl Jam-a i to je bio moj prvi... prvi put sam da sam stvarno bio fan nečega. Znači, ja sam toliko opsednut bio svim što taj band radi, da sam neke kvizove pravio i odgovarao na njih, pratio gde se kreće. Od momentu se sjećam da sam čak na Google Mapsu ili preko satelita nešto tražio njihove lokacije, gde žive, da probam da vizualizujem kako je to njima. Eto, kad oni, tolike zvezde žive negde u šumi i izdvojeni od svega na kraju kraja u tom nekom periodu. Johnny Depp mi je ono, genije i obožavam ga. Kao klinac sam volao da gledam komedije, tako da Jim Carrey i Eddie Murphy su tada bili aktualni. Jim Carrey je, izvini, možda čak jedan od retkih ljudi iz Hollywooda koji ima toliko nekako, ono što se kaže, blunt pristup i odgovor na sve i tako je nekako po meni, mislim, ne znam koliko si slušao možda neke njegove intervjue, koliko je surovo nekako iskren i možda za neke ljude onako malo hardcore. Pa gledao sam nešto skoro da je da su mnogi pomislili da je poludeo zato što je počeo da daje neke izjave koje su prilično, ne znam, spiritualne, duhovne, kako god ih okarakterišem. Ali su na neki način na mestu. Samo možda način na koji ih izlaže prilično onako... Pa nije ga baš briga na način na koji to izlaže, ali mislim da se krije velika istina u tome. Mislim da kad stvarno zađeš u to, da možeš da nađeš, ako tebe interesuje prosto spiritualnost ili bilo šta od tog konteksta. Šta znam, prosto mislim da svako od nas se budi pre ili kasnije ako se to što desi i onda u tom trenutku bira šta će sa tim da radi, da li će da to, da li će kao Jim Carrey da ga briga, da li će da izađe i da priča šta priča pred Hollywoodom i pred svima ili će da prosto to, ne znam, praktikuje tako što će da otvori meditativni centar ili prosto da čuva to samo za sebe i tako dalje. Družimo se. A šta misliš, koliko je taj odnos sa medijima bitan i taj neki stav i u izlaganju? Da li misliš da Jim Carrey kao ovakav danas, da je takav način izražavanja imao na početku svoje karijere, da li bi to uticalo na dalji tok njegove karijere? Pa sigurno. Koliko misliš da je sad nama i ovde na Balkanu, u Srbiji konkretno, to
od velike važnosti u show biznisu? Sigurno da bi mu uticalo, ja mislim da kogode da ima i bilo kakve ekstremne izjave, tako nešto ekstremno, sad ljudi ne znaju o čemu se radi u suštini, ali neka bude u daljem tekstu ostavljeno kao ekstrem, mislim da ti to, ne nužno da će ti to upropastiti u smislu da ti nećeš postojati, sigurno da će te na neki način, ne znam, eto, bit će skandal pa će ljudima to biti intrigantno, da eto, zanima će ih kada će se sljedeći put pojaviti, šta će nešto da kaže sljedeći put, ali sigurno da mu ne bi donelo toliko široku popularnost gde je relatable sa toliko mnogo ljudi i prosto bio funny guy, nisu ljudi mogli toliko stvari da mu zamere. Mislim da je odnos sa medijima jedna od najbitnijih stvari u našem poslu, bilo kom vidu javnog nastupa, jer kada privučeš neku pažnju šire javnosti, onda njih počinje da interesuje to šta radiš, čime se baviš i slično, a onda danas ljudi, odnosno novinari, koji jel te se bave izlačenjem to iz tebe, umeju da nekad postave neka vrlo škakljiva pitanja. Da. Zarad pregleda brojke i tako dalje. Sad opet mislim da to, mislim da čak ne možeš ni ti da biraš, mislim da ni ti ne znaš da li će tako nešto ti se desi i prosto si prepušten tome. Ti uvijek možeš da se trudiš prosto da eto definišeš u glavi šta želiš da kažeš i da prosto pratiš taj put, a ne možeš ti da znaš da li će neko ti napravi clickbait od toga nužno, znači situacija kada možeš, ali mislim da isto tako možeš prosto da samo posvedočiš nečemu na što nisi mogao da utičeš. Tako da, prebitna je stvar. Da, i vrlo iscrpljujuća. Jeste, to sam htjela te pitam, da li postoje granice i gde su granice? Onda sam shvatila da je zapravo vrlo subjektivno. Jer ono što je za tebe neki limit, za nekog drugog nije i obratno. Stefane, ili ti Prinče? Bio je jedan jako interesantan razgovor i mislim da su gledaoci mogli zaista dosta dobro da te upoznaju. Ima si svašta da kažeš, a imaćeš svašta i da pokažeš 1. marta. Ja ću te gledati, svi ćemo te gledati i sigurna sam da se vidimo u finalu. I glasite i gledite Stefana 1. marta pod rednim brojem 5. Jel ima možda još nešto što bi volio da kažeš, da podeliš za kraj? Pa pre svega bih tebi da se zahvalim na razgovor, jer sam stvarno imao po prvi put priliku da pričam o nekim stvarima koje su meni bitni privatno. Pomenuo bih eto samo kratko tim ljudi sa kojima radimo na koreografiji, jer su zaista mi olakšali taj proces u tom čitavom procesu. Alen Sesrtić, koreograf, i pomenuo bih cure Lana Čleković, Lana Antunović, Sara Klepac, Petar Hajduk. Imamo zaista fantastičan tim ljudi, hvala vam i to je sve. Winning team 1. marta i Prince. Hvala ti mnogo. Hvala tebi. Bila ovo još jedna epizoda Družimo se. Do sledeće ostanite u SEG gde vas čekaju novi gosti.